Ovo me podsjeća na Beč. A zašto, Žikice? U Beču sam studirao eksportnu akademiju. Jesi li je završio? Ja? Nikad. Žiko, kad ću vidjeti tvoja mladica? Bićeš, caco. I nijedne mi noći nećeš dati mira. Ne. Jer noć je stvorena za ljubav. A kad se budemo uzeli i kad se u kući bude prao veliki veš... Veliki veš! Za vešarku salada kupus bez mesa. A za nas? Bečke šnicle. Žiko! Marković, zdravo. Zdravo, Kačerac. Ej, Kačerac, jedno pitanje. Kaži. Da li bi ti hteo da se nas dvojica orodimo? E? To jest da ti budeš svedok kad se moj Rajko bude registrovao sa Dragetom Milinom. Da li bi hteo? Jo, Markoviću. A? Mnogo mi je, brate, žao, ali prinuđen sam protihažem da to odbijem. Pazi što radiš, Rajko, sreće u pitanju, molim. Nemoj, bre, Markoviću, teška te srca odbijem. Stvarno. Mislim, ti si mene zadužio životu, popio si mi vagon kisele vode, znaš. Mislim, da mi je rođen sastik u pitanju, pa ja ne bi imao. Nikako, eto, u taj dan mi sodađe donosi sifone. Pa ti znaš kako ti mačne o njih, šta da? Pa ne možda mu ostaviš cedoče na staklo, da ih poređa na pragu. Jo, Markoviću, gde ti živiš? Pa pola bi vas krslo, bre. Aman za aman, Kačerac, pa makar evo, makar ja snosio rizik za vozdignute sifone. Molim te, učini mi to. Samo pod zakletvom da mi ne nabutaš i sve one što si sam polupo prošle godine, a? Jel važi? Sanjam tako kao izašao sam na scenu, a zaboravio tekst. Ili kao zaboravio sam da izađem na scenu, a znam tekst. Za glumca nema strašnije stvari. Mori imale oči, ko voda bunarska kad je nebo oblačno. Pa sam u tu vodu odjednom kotono. Baš smo bili zagazili na crkvenu detrinu i tražili onu sreću, što veruju da je sreća. A ta sreća treba da ovako sa četiri lista, a na jednom struku. Baš su nam se prsti sreli kod jednom struku. Pa smo tada verovali, u svašta smo verovali sa 17 leta. I da je sve to ko istina prava. Pa smo na taj struk zavili u srebrni stanje, u belu maramicu što je ona vezla. Pa sve to u čistu novinu. Posle sam ja za tom detrinom svake večeri trago. Ja moram dobiti satisfakciju. Za Boga, dragi kapetane, nemojte se šaliti. Vi znate da je otac Bartoli i kći Marica dali su kondiciju sine qua non, da se nikakva nesreća ne zgodi. Nema tu govora od kondicijah, ni od čerke, ni od oca. Ja sam uvrijeđen. I meni moja sveta čest nalaže da ja moram dobiti satisfakciju. Pao si u mrežu. Dobro, ja pristajem, ali budući da nisam vojnik, ne mogu ići na pištolje. Evo, ovdje imam dvije pilule. Jedna je otrovana, a druga nije otrovana. Mi ćemo ovo uzeti jedan jednu, drugi drugu, u jedan hip progutati i jedan će pasti na smrt otrovan, a drugi neće. To su budalaštine. Zar ste izgubili srce? Vi se samo groziti znate, poltrone. Što? Di meni tako? Dajte to vam. Sad ću ja. Mm.
Kakav je otrov? Arsenika. Ja! Što je? Ja ću umreti. Što je? Ja! Protest! Treba koču da mi zgore. Ja, Popa! Popa! Zavljite, Popa! Profesor umire! Profesor umire, da vidim pol lječnika! Ja ti sve opraštam, prijatelju! Gašo! Ne zaboravite da ste vojnici, a ne su vojnici, najbolji borci. Jednom u avionu priđe mi čovjek i pita, imate li brata? Slutio sam u čemu je stvar, rekoh, nemam. A on će meni, znao sam, strašno ličite na Taška Načića, mada vidim da niste on. Popularnost ima svoju cenu. Naravno, ona je deo našeg posla i svakom glumcu prija. Marš, pesma! La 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 la. Dobar dan. Dobar dan. Klanjam se. Je li slobodno? Slobodno, izvolite. Čast mi da se predstavim. Rista Todorović, počasni konzul Nikaragoje. I kožarski trgovac? Da, tačno. Ama to nije moguće. To stvarno nije moguće. Pa meni osobito milo se upoznaje. Oprostite, s kim imam čast? Čekaj, molim te, sačekaj, dozvoli mi ti, kažem ti. Čekaj da te pogledam. Pa to je neverovatno. Meni je osobito milo se upoznaje. A s kim imam čast, izvinite? Ja. Da? Ja sam Ujka Vasa, Živkin ujak. Vi isto Ujka Vasa? Jeste. E, baš mi je milo, ja sam stvarno mislio se stari. Eto, nisam. Čuo sam za vas i baš mi je milo da se upoznamo. I meni je milo. Dakle, to da, si ja. Ti, Ris, da osobešenjače, jedan džek, da te pogledam ja. Op, vidi kako ti stoji taj Šeširić, Lolo Nikaraguanska, kako si ti meni Trbuščić pustio. Eri, a došao si. Znam ja već zašto si ti došao. Pa da. A dopada ti se naša Dara? Pa sad znate kako je. Pa znam. Znate, da kažem, i ona mi se dopada, potrebno mi je zbog mog položaja da steknem vezu s višim krugovima. Da, razumijem, više krugovi. Ja. Da. Slušaj, što te više gledam, sve sam više ubeđen da ćeš se i ti njoj dopasti. Ha, pogledaj. Lolo, jedna Nikaraguanska. Pa mora se ti uopšte dopada ženama, a? Kažu. Ma šta kažu, šta kažu? Pa vidim ja. Bre, dopašće se ti našoj da. Jeli, a veliš ona se tebi dopada? Dopada mi se. Dopada, op, dođi sedi. Hvala. Ništa. Slušaj, a tebi isto ništa ne smeta što je ona tuđa žena? Pa šta ima to mi smeta? Kako recimo, na primjer, kad kupim kuću? Što mi smeta što ranije bila tuđa kad zna sad da je moja? Da bom. Stari gazda se iseli, a ti se useliš. Pa jeste. Jeste. Kako bi rekao da ti imaš tako filozofski, a posmataš stvari u život? Pa dobro, ako je već tako, onda će stvar biti sasvim lako izvesti. Ništa nam više ne stoji na putu. Apsolutno ništa. Da. Samo ne znam kako ćemo da se otarasimo one vuci batine. Koga to? Pa njenog muža, taj nam mnogo smeta. Molim? Zar vama nije rekla gospa Živka? Ne, šta? Pa njemu je već umešen kolač. Samo čekaj se ispeče. Ako hoćete, pošteno da vam kažem, ponekad mi je žao što sam postao glumac. Ako hoćete da budem pošten do kraja, kada bih se ponovo rodio, opet bih bio glumac.